Wow, veliki pozdrav svima, moje ime je Sone i dobrodošli, bratine, u novi klip. Danas, braćama, igramo Brawl Starsa i radimo nešto fantastično u Brawl Starsu, a u pitanju je šta Impe? Pa tu sam ja, ljudi, dobrodošli svi na video. Pa ja. Danas radimo pauzu challenge u Brawl Starsu. Bravo, znači, braćo moja, pauza challenge, tako da obavezno svi prije svega lajkujte ovaj video. Ja kažem da će na ovom klipu, znači, da bude neki, pa 4000 lajkova. Lažeš, neće. Biće 6000. Ne, ja kažem 4. Eto, takmičimo se što ne ja koliko će biti. Okej, znači, braćo moja, znači, na vama je, tako da ono, također pišite dole u komentarima da li želite da nastavimo da snimamo pauzu challenge, nebitno da li je to u Brawl Starsu, Fortniteu, Robloxu, gdje god, znači, ako želite pišite hashtag da, ako ne želite hashtag ne. Kratko i jasno. Uglavnom, danas smo, znači, odlučili da radimo pauzu challenge u Brawl Starsu i ja sam odlučio da odmah na početku uzmem Rosicu, inače, kao što možete da vidite, imam preko 3000 trofeja, što je mnogo, mnogo dobra stvar, i imam jedan chest, znači da otvorim odmah chest i naravno šta, nećemo dobiti ništa, bože moj, ne vezi, idemo dalje. U prošlom videu sam dobio BB, znači BB onako, ja iskreno i nisam nešto prezadovoljan s njom. Ono, na BB slabo... sam govno. Ma govno, brate, pazi, prije svega, gledaj, znam da će se neko naći, ono, uvrijeđen, ovo, ono, kao BB je odličan brawler, brat moj, možda tebi odgovara, ali meni, lično ne. Kao što vidite, ja sam uzeo Rosicu, znači, sa Rosom igram, brat moj, Impe, ti, pretpostavljam da igraš ti malenim, znači, čudo. Ono, zato što kažeš pauza, ja se ne vidim, postanem i to je... Pa to je ono, ali pazi ovo, ti kažeš pauza, a ja, znači, ultu uključim, šta ćeš sad? Dobar si, ajmo ready. Dobar, ajmo ready. Šta ti je budalova, šta ti je budalova, šta ti je budalova, joj majmune jedan, idemo brate, i slušaj sad, bez zajebanci, idemo da iskidamo, idemo da razvalim, pauza, znači pauza, nema govno jedno, ne govno jedno, majmune, halo, nema multu, ma nema vezi, an pauza, ajde hrice, ajde slobodno, ajde slobodno, hvala majmune jedan, ajde slobodno, vidi sad, alu, vićeš za ovo, vićeš za ovo, ko nije da, šta sam te radio, pa eto vidio si šta si ura, šut, pauza što ne, Impe, nemoj me zajebava, brat. Dobro je, pa nema niko. Dobro je, ko priđe, priđe. Ovo je dobro, vidi, sad neko dođe po tebe, ja izletim na njih. Znaš šta je najjače, ja s Rosom mogu bukvalno i u mjestu, znači. Kogod kreni na mene, ono izbliza, da se udara. Dobro je, hvala ti, hvala, živ bio još toliko i dosta. A ja i tu, jebote, sunce, vidi, još na to nismo razmišljali, ali nema vezi. Slušaj, kad... Ajde ovam, ajde ovam. Polako nema šelta, majmu ne da. Šut, polako, ajde, idi na njih, ajde vam. Ne, da mi kažeš vam. Neću bolam, zar ja tebi bolam, pa mi smo tim, brat moj. Mi smo tim ovdje. Ajde, dođi. Tako je, tako, gledaj sad ovo, šta ne, pauza. Impe! Ne! To, ajde, govor ti, pauza. Dobro je, ubio bi te. Da me ubio, ubio bi te. Odo, aaa! Impe, ti zaslužuješ. Jedem te u usta, imali smo pobjedu, ljudi moji, imali smo, ma, u malom prstu smo imali. Pa je li zanimljivo pobijediti ili igrati challenge? Pa ješ, pa igrao mi challenge, ali bola, nemoj me odmah jebavati na početku, čovječ. Ne vezi, idemo, braću, u partiju broj 2 i sad će da bude dosta zanimljivije. Znači, idemo Impe da zezamo maksimalno. Idemo, put nas zove, moramo poći, a gdje ćemo, nemamo pojma, ne vezi, samo jako, samo hrabro, Impe, pauza. Ček, pogodi. An pauza, nije zanimljivo. Ček. Šta ti je budalo? Ništa. Ček, jebote sunce, Impe. Pogine ti. Ček, jebem ti, ček, pauza. Ne mi či bolam, je, povjerio se. An pauza. Gotovo, ne vezi, pas do... Šta je izgubi trofeja? Braćo, slušajte ovo, imam jednu fantastičnu ideju. Da li želite da u narednih nekoliko klipova probam da se vratim na nula trofeja? Znači, bukvalno sve ću da... Šta mislite o toj soluciji? Ma ti nije normalno. Čuti budalo, znači, pišite dole u komentarima da li to želite. Znači, Sone, da se proba, to jeste da se... Da se što ne proba vratiti na nula trofeja, da li je to moguće u Brawl Starsu, vidit ćemo, o tom potom, znači, to bi značilo u prevod da bi trolovo sve vrijeme, ali ne vezi, to je dosta partija i dosta živaca, ali jebi ga. Evo nas, idemo dalje, za iste pare, a ne para, šta je? Vidi, ja mislim za ti ono što si rekao malo prije, da bi dobio ban jedan veliki.
Kakav ban? Zašto ban? Pa zato što troliš. Ma šuti ba malo braću, ma razum, aj šuti buda, to je za bratine, razumiješ? To je za bratine, bo za publiku, bolan klipčina ima da bude. Vidi, vidi, tako da... govne, Tašo, ne ubiće me. Šut! Dobre, odlično, dobre, odlično, odlično, vidi, ja si mi ukruh ili jevem te u usta, izjebu usta, ovdje sve, pauza, tu ostani, nemoj da je smrdo, šut, šut, tako, na mamti, na mamti, sad će on na tebe, ništa, malo se ovak pomjerati, čisto da me ne hikuje, aha, dobro, to moraš, to moraš, to ti je, znači, dođite, dođite, miševi, mali, ajde, ajde, pusti ga, daje, miševi, znači, oni kad bi znali da mi sad radimo, stotijeva, šta se ti naložio, čuti, halo, halo, ej, halo, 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 nemoj smica, timpe, nema micanje. To me da me ne kikuje, halo. A, ja, ja, ajde, ajde. Pa de, ubiće me. An, pauza. Aj, majmunski majmune. A, impe, ubiće mene, help. Nemoj mene, impe, vićeš za ovu. Nemoj, molim, da an pauzira, aj, da sad izletim pred njih, impe. Aj, aj, sačka, sačka, sam plaga. Nemoj me bavati, impe. Ne, dašli me, impe. An, pauza. Joj, ubiće. Šta ne internet me zeza? Šut, skontuo sam. To. Pa normalno da je to, bježi u pičku, pipipi, me miš komentar. Što na internet me zaza? Aj, tu, tu, stani, bravo, bježi, vrati nazad. Ona je mrtva, ona je mrtva. Neeee. Izjebao su ona tebe. Jesi glupa. Aaaa, te izjeba. Ne, izjeba. Uzmi tu, uzmi tu, hajde ubije sad, ubije govno. Aj, bježi, bježi, bježi. Ne. Dobro je, dobro je, dobro je, Šone, dobro je, Šone. Nemojte mene, jepte njeg, ne. Ajoj. Dobro je, bravo, bravo. Impe, impe, ubiš te impe, zonać me satrat, impe, joj braćo šta mi uradi, joj lajkujte ovaj video ako još niste i pretplatite se na ovaj kanal, impe, nemoj ono, dobro jebem te, a pauza sad ti, evi ćeš za ovu, ne moš sam, ne moš sam, mogu, mogu, ne moš sam, mogu, mogu, što ne, an pauza, sunce ti jedan dolaz helpaj, doži vam, nemoj prtva impe, drži ih sad, ok, mrtvi svi, mrtvi svi, ma, pauza, ooo, kakav win, kakav win, znači to je to, easy, easy. Dobre, vidjeli smo upao, šta? Hashtag Šone Impe projevi dole u komentarima. Koliko smo Impe komentara ispod ovog videa? Hoću da vidim 4000 komentara, hashtag Impe i Šone pro, znači hoću. Ooo, moje brate, gotovo Impe puče internet, čujemo se kad se vrati. Impe tu se internet vratio, braćo moja, i konačno je tu. Pa konačno, pa malo prije si ti pukao, brat moj, ne znam koliko si ti to primijetio, ali bože moj, šuti majmune, pukao si ti i ja, znači, pukli smo obojica, od vam. Ima šest gore. Ma nemoj njeg dire, bo. Ja što ne znam gdje si ti, ali pauza. O, impe, ne, impe, nemoj lov se, mora spomirat. Dobro je. Ja sam ovdje sad malo iščitao, braćo moja. Šta si iščitao, majmune? Ma malo se pomjer, slučajno, malo više. Konj je jedan konjski, da bog da te sad ubil novom u glavu. Šut, ne! E neka, tako ti treba. E, saš vidite, ajde izađi malo. Neka, dođi. Pauza! Nemoj! Halo, nemoj! Pauza! Pauza! E, jebi ga. Jebi ga, braću, čuti glupan, ti skriv. Da mada ubi majmuna, ti me pao. Halo, ti s mene izjebu malo prije. Ma nisam. Ma jesi majmune. Šta, slušaj, ajmo nešto drugo igrat sad, znači šta bi mogli, da li da igramo heist, ha? Ajmo, nemoj plakat, koliko ima, jo impe, ja već izgubio preko 20 trofeja, ajmo. Evo nas, šta je bilo? Pa i oni imaju Barlija i Dynamajka. Pa šta ću ja, brat mom, šta ja, šuti, bolan, uglavnom, braćo moja, znači, igramo hajstove, malo ovo, ono, ne znam, nijako ti je šta za utjeho, razumiješ i to, brat moj, ali, bože moj, ooo, bravo, primo, bravo, govno na jednu stranu. Ma šta je, primo, vidi Šoneta, bolan, ode, pa i tu ti pored mene, šut, aaa, ubi ga, šuti, ti, ka, ma, drži ovo, govno, drži ga, to je, ne igram, braćo moja, čisto, daj, impe, sjebala, en, pobjedli mi iz pauze. Pa jel primo sam? Ljudi, maj, znači, lakše partije ja u životu vidio nisam, znači laganici, braćo, laganici. Hajmo još jednu, znači, partiju, impe, idemo još jednu, da izdominiramo, sad ću, brate, da budim 42. level, jel možeš vjerovat to? Ja, 47. Ej. O, što ne buraz moj, gdje se to ima, kako se sad se radi, lijepo si brzo moram ovo, tako da idemo razvalt. Jes, tako je, brat moj, opa, idemo braćo moje, idemo, znači posljednja partija, idemo da izdominiram, o, bravo, čuti, odlično, kurcu ne valja, šuti, malo je reza, su dobri, nemoj me bože zezat, okej, tu je lik, pretpostavljam, bravo, šuti,
Šuti, pa zato mene nabijaju, ovo je dvosmisleno zvučalo. Ovo je mrtva, u tri pipi, materne. Imam ultu, ajde, to je super, idemo sad nabiti. Ajmo sad, dođite. Šuti, imam ultu, imam ultu. Pauza. A? Pauza, Impe, pauza i tebi. Pa ne možeš ti mene pauzirat, majme. Gotovo, vidio da sam te pauzirao, znači ne možeš me pauzirat. Ma šuti, bolam. Što ne, pauza ti je, konju jedan. Vidi budali, nemoj, ajde dan pauza, barem ti. Aha, dobro. Stebala, pauziraj me, nemoj me zajebala. Am pauza. Dobro je. Jo, što ma, druže, ma, i, ne mogu ništa. Još mi imamo ovog glupog burenceta. A, što ne, rosa, ode. Ma jebo rosu, ja gađam ovu guna. Ajde, dobro, ja sad će nas ubiti. Šut, neće, evo ja sam vam, ne, ja sam iskinuo, ali ne, vezi, dobro je, polako. Samo polako, što je, pauza. Pa što? Pauza, ne znam što, pauza. Pa što? Ma što? Šuti kad kažeš one pauze. Ma što ne kad kaže pauza, bolan. Šuti. Ma pauziraj me, da ću pomoći. An pauza. Ma ubija, što ne treba pomoć nikom. Šuti. Drž to glavu. Okej, ubio sam ga, ništa. Bravo. Šut. To je to, 17, 13, ma to. Easy, bravo. Ma bravo, hashtag Impe što ne prejevi. To je to, bratine, znači lagano, lajkujte ovaj video ako još niste. Znači, subscribeujte se na ovaj kanal, posjetite brata Impeta i to je to. Veliki pozdrav, šenta, vidimo se i čujemo uskoro. Poj!